Muzej već devetu godinu za redom dobije makar jedan projekat od strane ministarstva. Ja mislim da smo jedna od retkih institucija u Srbiji koja devet godina za redom dobije makar sredstvo za jedan projekat. Autor ovog projekta je Mila Panajotović, kustos istoričar. Radi se o jednom izdanju Piroćanci u Prvom svetskom ratu i mi očekujemo u septembar da ta knjiga izađe iz štampe. Ona je predata na štampu, vrednost tog projekta je 400.000. Po prvi put Muzej Ponišavlje je učestvovao u jednom IPA projektu sa partnerima iz Bugarske, tu je Muzej Čipruci, znači to je zajednička tema Čilim i Biznis fakultet iz Botevgrada. Tu su isto počele neke aktivnosti, ne ide, da kažem, onako možda kako mi mislimo, to pre svega zbog ove situacije, to su sad video susreti, ne kao ono što smo planirali, zajednički sastanci i tako dalje, ali se prilagođavamo situaciji, tako da se nadamo da ćemo i taj projekat, možda uz malo više poteškoće nego što smo mislili, ali da ćemo ga završiti kako treba. Malo je ono što je bitno za muzej i izgradnja druge faze kancelarije u dvorištu muzeja Ponišavlja. Isto zbog korone kasnilo se sa raspisivanjem tendera i početkom radova i očekujemo da sledeće nedelje, znači početkom septembra, se krene sa radovima, rok je 50 dana, znači septembar, oktobar, možda tu početkom novembra sve bude gotovo i da se najzad zaposleni u muzeju izmesti iz ovih kancelarija, da one služe nečemu drugom, a da kancelarije za rad budu na drugom mestu. Pored kancelarije bit će i nova biblioteka, nova galerija, radionica, tako da se nadamo da će taj prostor da zadovolji sve kriterijume za jedan bolji rad muzeja. Krećete, znači, punom parom, što se kaže, i projekti, i pa rad na prostorijama. Faktički nismo ni stajali, kažem, tih desetak dana, bilo kad niko nije znao šta, kako, pravili smo tu pauzu i za tih desetak dana svi oni koji su imali stare odmore, neki nove, pisani su ti odmori, tako da ono kad je bilo manje gužve smo iskoristili za one posle koje sad recimo i da hoćemo, ne možemo da radimo. Tako da smo se prilagodili situaciju koja je bila, ono što kažu, na terenu. I osim nekih odlaganja, da ne bude sad sve dobro, smo odložili neke aktivnosti. Odložena je Noć muzeja, to je jedna manifestacija koja se održava u Srbiji. Svi su odložili, znači zvanično je pustilo da se odloži. Vidjet ćemo da li će biti na jesen ili ne. I druga manifestacija koja je odložena u strane muzeja, škola, istorije, planirali smo sad za jesen, vidjet ćemo od ove situacije i to su za sada jedine dve aktivnosti koje su odložene, a zavisno od situacije vidjet ćemo da li ćemo ih realizovati ili ne. Tako da, ako postoje uslovi, ako se poboljša stanje, bit će realizovan, to ne zavisi od nas, već od, naročito za Noć muzeja, od stava koji dolazi iz samog udruženja iz Beograda.